Pozdrav dragi moji, dobrodošli danas na kanal Slađeni recepti. Danas pripremamo predivan francuski kolačić madlene. Šta nam je potrebno za pripremu ovih predivnih kolačića? Prvo ćemo da stavimo puter, znači treba nam 160 g putera da se otopi. A zatim ćemo jednu pomorandžu, celu, da izrendamo koricu. Evo. A zatim ćemo da je iscedimo, da dobijemo i sok i koricu. Sok ćemo naravno da procedimo. A zatim ćemo 150 g brašna sa jednom kašišicom praška za pecivo da prosejemo. I ostaviti sa strane. U drugoj vangli stavit ćemo 3 jaja. Koja ćemo da umutimo sa 130 g šećera. Dodaćemo i jedan vanilin šećer. Mućenje nastavljamo i dalje. Kad smo masu dobro umutili, to jest jaja kad smo dobro umutili, dodaćemo rendanu pomorandžu, koricu, zatim jednu kašiku soka od pomorandže. Umutit ćemo i to malo. A zatim prstohvat soli stavit ćemo u brašno i sve ćemo zajedno da pomešamo. U dobijenu smesu stavit ćemo i otopljeni puter koji je prohlađen. 160 g putera nam treba. Sve ćemo da to izjednačimo, a zatim ide u frižider. Sat vremena. Posle sat vremena kalupe za madlene, ako imate ovaj kao ja silikonski, nema potrebe, se podmazuje, znači punit ćemo do pola. Vidite kako je to čvrsta sada masa koja kad stoji u frižideru. Dok punimo kalupe, uključujemo rernu na 180 stepeni i madlene peći ćemo 15 minuta. Od 10 do 15 minuta. Znači samo da dobiju lepu zlatastu boju. Evo, gotovi madleni. Meni je izašlo 27 kolačića. Malo su veći. E sad, možete samo da ih uvaljate u prah šećer, a ja sam istopila čokoladu belu. Dodala malo boje, znači 2 kašičice ulja, 100 g čokolade bele, malo boje i premazala silikonske kalupe i svaku madlenu utisnula u silikonski kalup. Ostavila da se masa stegne i evo, finalni proizvod. Možete malo se poigrate, kao što sam se ja, sa čokoladom, a možete, ako nemate vremena, samo kao što sam rekla u prah šećer. Predivni su, preukusni su. Mogu da stoje veoma dugo, ako vam stoje. I to je to. Hvala što me pratite, prijatno i svako dobro vam želim.